Ja došao po rezance. Jesu gotovi? Pa kad će pre biti gotovi, ona pre 15 minuta najavila da ja mesim rezance domaći. Ona poslala mene, kaže, gotovi su. Idi kod Nane. Pa da ona zna uopšte kako se prave ti rezanci? Pa ne znam. Pa ona treba u jaja, pa umesiti, pa razvući, pa iseći, pa malo osušiti u rerni. Jo. Pa nauči mene da ja mesim, pa da ja njoj to spremim. Šta ćeš mesiti, muško? Pa lepo, evo. Uzmeš činiju, brašna, 3, 4, 5 jaja, koliko hoćeš, malo soli, čvrsto umesiš i daj, pa mesio je tamo. Mesio je. Pa moraću. O Bože, ti sačuvaj i sveti Ilija i svi sveti anđeli Boži, bute mi na pomoći. Nisam ja kriv što si joj poslala rezance, pa njoj se sviđaju. Pa dobro poslala, ali nek je ona zdravlja, ali kuće, kaj malo, ja došla sa njive. Malo sačekaj, ili tebi guzica vrnula da mene vidiš možda? I toga ima. Ha, šetamo. Željna sam vas, ko vas? Kratka ti je oklagija. Jel ti imaš dušu možda? Jevo te i otaš i oklagija i onaj ko te meni dao. Razvuči to testo po celoj oklagiji. Pa razvučem ja. Joj, da nasmija se. Nisam se cijel dan i nasmijala, dobro, eto. Šedi, šedi. Ajde, dobro. Malo sačekaj. Sačekat ću. I se me brzi gozao da obiđem čitavo selo. I da tebe vidim. A šta ćeš me gledati koji da ne kažem? Od glave do pete. Aj, aj, aj. Dobro. Ajde, ajde.